Upis je završen. Imamo veći broj prijava nego prošle godine, preko 300 prijava. Mi imamo slobodnih mesta oko 177. Međutim, ove godine, kao i svake godine, unazad dve godine, rešavamo naše probleme što se tiče i liste čekanja i većeg broja prijava dece. Na taj način što smo ove godine formirali tri nove grupe. U Prvomajskom cvetu imat ćemo celodnevni boravak, jednu grupu celodnevnog, to su mlađi uzrasti. Otvaramo nov program skraćenog boravka, po prvi put u Prvomajskom cvetu, imat ćemo i tu jednu lepu grupicu dece. I u Nevenu imamo još jednu novu grupu celodnevnog boravka, isto mlađi uzrasti, jer najviše imamo prijava za mlađe uzraste. Pomenuli smo da će u Prvomajskom cvetu doći do izvesnih promena. Šta je u planu? Jeste, u toku leta, to jest jula meseca, predvideli smo radove, počinjemo da radimo na proširenju kapaciteta u Prvomajskom cvetu, jer prošle godine smo imali 270 dece i sad još dve grupice, znači imat ćemo 300 deteta najverovatnije. To zahteva i nov prostor, tako da ćemo ovog leta da renoviramo i sređujemo prvi sprat, kao što smo i planirali, sa lokalnom samoupravom. I naravno, sredstva su iz lokalne samouprave. Iznos radova je preko 4,5 miliona. Šta znači to renoviranje? Sredit ćemo sva dečija kupatila na prvom spratu, dobit ćemo jednu novu radnu sobu, gde planiramo i novu formiranu grupu. I renovirat ćemo obe kuhinje na prvom i na drugom spratu. Da li to znači da će onaj problem dugogodišnji koji se godinom unazad javlja, to je lista čekanja, biti konačno rešen? Lista čekanja će da bude približno ista kao i prošle godine, iz razloga što ove godine imamo veći broj prijava. Ukoliko završimo Prvomajski cvet i drugu fazu, znači drugi sprat, a planiramo i proširenje vrtića Crvenkape, naravno u dogovoru sa lokalnom samoupravom, mi nećemo imati listu čekanja. Ja tako mislim, sad vreme će sve to da pokaže. I nismo jedini koji imamo listu čekanja i zamolit ću roditelje da budu strpljivi, naći ćemo rešenja kao i uvek. Ne za svu decu, ali gledamo na najbolji način da pomognemo svima ukoliko postoji mogućnost. Ali ja mislim za ove dve godine mi smo 7 novih grupa formirali i ove godine 3. Mi imamo 10 novih grupa, preko 300 deteta smo primili za nepunih dve godine. I ja mislim da treba svi da budemo zadovoljni.